se usa, dijo de arma. Samo da mi štalo mikrofon, evo ga. Ajde, ja ću odmah da kupim drvo da pravim bad defense. Ja idem centar. Nemoj na centar, idi prvo na dijamante. Idem ja na centar. Ajmo ja ću pjesiti. Umam. Tako, sad skupljam za ovo, kako što je. 50 ih imalo. Već si umro, Stefan. Kakav si ti, dečko ratan. Koliko divan ti imaš? Nije. Jedna vuna. Ok. Mi smo zeleni, ja? Dobro. Stavio sam ti u čest. Dobro, dobro. Ovo šarpnis. Šarpnis košta 8. A, 8, 8. Još 2. Ajma ti idi tamo prikupiti za 5 sekundi. Ja ću. To je to, ja imam 4. 4, 7, još jedan dijamant, dobro, sad će Matija da skupi. Ja, donosim ja još jedan. Ajde, još jedan gold, to to. Bam. Idemo nekog da uništimo. Bam. Kupi, vuru. Idemo na žute. Da idem i ja s vama, jel dostanem da čuvam bed. Ajde, prist. Puje, bo ti posao se. Ej. A da ko na žuta, ajde. Ajde. Oni su u levo. Već kupim ove dijamante. Ajde, ja gledam. Buildi. Imaju, nešto. Imamo pickaxe. To je to. Imamo, ja. Ja i ti, Matija, da ga štitimo dok on. Ajde. Samo vidići. Pazi! Ima bow, ima bow! Ajde. Ne gledaju, ne gledaju, brzo, brzo. Brzo, brzo. Ajde. Idem ja da ih... Ulik. Kako bi nisi pao mrzu dole? To je to. Kopaj, kopaj, kopaj. Ajde, idite. Vraćam se na ostru. O, nisu sad jedan. A gdje je ovaj žuti drugi, e? Uništili smo, sve smo ih ubili. Bio sam jedan. Samo dvoj ubijalo, samo dvoj. Easy piece. Imamo, imam 3 dijamanta kod sebe. Kupi mapu protekuš. Da, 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 idem ja na ovo ostrovo vamo kod plavih da uzmem dijamanti. Kreni kod plavih mapu. Pa nisi ti mi ja za 100. Sad što dođem. To. Ovo je matko. Imamo protection sad. Idemo na plavi, je. Samo sekundu, čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, uđi. Evo je rata se. Plavi su na desni dijamanti. Evo ja pričam kad njim. Evo idem jako tebe sad ću. Kupio sam što pići da ih odbacujem. Oni ne gledaju, bo ne ih uvam. Ajde, treba mi neki pickaxe. Pazi crveni, Matija uništi ili plavi?
Pao sam u Void, mate, pao sam u Void, ali sam ga... Ja sam sam skučio. Pao mi bre, ili ne? Pao je. Ustavili smo mi još ovi... Crveni. Ajde. Ja ću kupim maču, bolje, idem ja. I blokovi će. Evo, ja sam kupio TNT. Ma gdje su dobro stakle, nemaš. Koji sam ti ja dečko bolid, brate, propadnem u rupu. Imaš staklo, pavunu i ne znam što je pomunut. Ja pao u rupu. Svi to je na bed, da ovog će. Družite, družite, jebote. Zavaldimo ništa. A pao sam ne, da sam krenuo. Da, ti si diamond lig, brate. Sad će im razrušiti. Uzi Marko, imaš razrušiti šanse. Što ti Marko? Iza tebe sam ja. Uzi diamant. Nema šanse. Ma nema vezi, idem odmah na ih. No, šti ti bed. Treba se od tvoje da idemo. Bili. Da Emerald ja duzam za sebe. Duzam za sebe armor, čekaj. Baci. Ne, prestaj. Gledaj kod broje. Invisibility. A jebe, tu je. Za malo. Idem ja s invisibility pušt. Idem ja sad odmah na njih. Samo jedan ostrov, koliko mi se čini. Ej, jedan ide ka nama, jedan ide ka nama. Sa desne strane. Ja sam tu. Na Dijamantski, sa naše desne strane. Vidim. Ne smije da doći. Mene je raša jedan lik. Sad ćemo. Vraći se na kurdu vi, plavi. Vraći se na ostavu. Pa ovojde, ja mislim. Beži Marko, invisibility pušta. Imam 8 dijamanta jebeno. Gdje kakav kit? Ej jebote, da moguće, ja ne veram. Šta je bilo? Ostoji mi jedan lik, ostoji jedan lik. Ja ne veram. Evo ja prolazim matko sa pikec. Šti ti? Kako to radi bre? Fuck, ne. Idem ka našem ostru, begam. Fuck. Ne juri me. Brat. Idem 9 dijamanta, idem da nabuđim nešto. Sharps, ne. Zajeban ti. Koliko košta protection bolje? 10. Imamo 16. Ajde, dobro. Što mi još daju team chest? Full chest, team chest. Ja sad ću da nabuđim protection 2. 10 i da nabuđim mining miner. Ću uzem ovaj od 4. Ajde, ti skočiš. Nabuđi. Tako i... Kako me udario? Imamo još 4. I uzet ću bow. Ću uzem bow, da. O, bože, nije mi jasno listo. Bim mi mnogo veliko. I ću uzem šta... Aj, sad meni je djemom isto mi se pođe. I ću uzem šta pić. Bam. Tako. Treba mi invisibility pot, ne mogu ništa. Ću
ću u sredi da budem, da im kepam jednu stranu dijamanti. E, nabuđio sam da brže lomimo blokovi, ne znam ja šta sam uradio. Kasper. Da, evo ga, evo ga. Stik me napada, ja ga smaču da... E, mene tako lik isto napala. Napada mi se stik, ja ga udavim sa maču i ubijem ga. Likovi stoje na sred, brate. A ja ne znam, gađam se ovdje. Mnogo mi nije vidim. E, Matija, ti mu dolazi sleđa. Gledaj ga pačnik. Bacim ga u void, on mene ne može da baci void za knockback. A ne mogu. Za malo. Idemo sa otvaj u isto vrijeme. Stani, nama još. Čekaj ovog majmuna. Ajde, bospam. Ajde, Stefane, dok oni njega rašu. Što radi? Ustavim blok i ne padam. Aj, rašu. Gdje, lik ima, evo ga. Aj, ja sam ušao, to je to. Koji mozak mogu da vrlo? Umro sam, jebi ga. Ja sam im razušio. Si mu uništili bed, bravo. To je to, bravo. Ja im vidim.